Hvala lepo, hvala na pozivu, hvala na čestitkama i na tim divnim rečima koje ste uputili, ali da neko ne bi shvatio da smo u nekom posebnom odnosu. Prijatelji smo valjda svi u gradu. Jedva čekam da dođem. Znači, haljine su spremne, nakit je spreman, a cipele znamo i da ne koristite mnogo za nas. Ej, sanjao sam kako igramo s Vojvodinom, dobili smo ih prvi set, a ovaj drugi, stvarno, ja sam isto sanjao, pa koji je rezultat bio? Jel neće da ostane sve na snovima? Biće još teže od onoga što vi mislite da će biti teško, znači to definitivno. I mere koje je vlada usvojila i koje su prezentirane našoj javnosti su izraz te svesti da smo, kako kaže naš narod, doterali cara do duvara i da se dalje ovako više ne može. I ova gradska vlast ne ume da isplanira poziciju sredstva, nego se bojim da će sve više, sve manje para će biti. Znači, ne mogu više da odgovaram na te laži i gluposti. Suviše imam puno posla da bi se bavio ovakvim stvarima. Rupe redovno serviziramo. Nisam znao da će toliko da mi prerastu u srce kad sam se upustio u sve ovo. Oni stvarno onako skroz otvorenim očima gledaju u vas i očekuju stvarno od vas da im vi pružite, ali ne novac. Oni mi sad obukuju zelenu, plavu košulju, žutu košulju i on je sad zaštićen. Niko ne može biti zaštićen, svako mora raditi i za ono što radi da bude plaćen. Jug se umorio od toga da se priča o smeni gradonačelnika Đilasa danima i nedeljama, a da niko ne postavi pitanje što se recimo to dešava u jednom Leskovcu ili u jednom Vranju.